Evo nas pred početak koncerta, humanitarnog koncerta za Nikolu Pavlovića. Ovde smo sa Zvezdama Granda. Ne bi da ih sama predstavljam, jer nisam ni sigurna ko je ko od njih, pa ćemo da počnemo od dama. Ti si? Ja se zovem Ivana Milojević. U Grandu sam bila samo 4 kola, ali zadovoljna sam. Za početak je dobro. Sad. Reci mi, Ivana, ovako, ovaj neki humani gest radite li vi to često? Meni je ovo prvi put radim humanitarni koncert, jako sam zadovoljna. Verovatno kolegama nije prvi put, ali mislim da će biti super. Radujem se. Druga dama. Ja sam Milić Jovana, dolazim iz Beograda. Prvi put mi je da radim humanitarni koncert. Učestvovala sam u ovom takmičenju u Zvezde Granda. Isto sam kao Ivana, ispala sam u 4. krugu, ali dobro. Dobro, reci mi, ovako ta neka humanost po tebi, da li vredi više od nekog novca? Recimo sad postoji neki tamo koncert gde bi malo nešto zaradila, evo ovde možeš da uradiš nešto. Da li te ispunjava taj neki humani gest koji sad činiš? Pa naravno da bih više otišla na humanitarni koncert nego na neki drugi koncert gde bi ja zaradila neki iznos novca koji ono, više vredi, mislim, ali ne vredi toliko kao nekome da možeš da pomogneš. Ako imaš priliku da pomogneš nekome, što da ne pomognemo ako smo ono, blizu smo. Tako da. Slušaj, to te čini još većom zvezdom. Hvala ti. I sada ove mlada gospoda. Ti si? Da sam mlad. Pa recimo. Dobro. Raša Savić isto iz ove sezone, kao i moje koleginice, u 4. krugu ispo isto kao i one. Nije mi prvi put radim humanitarni koncert, znači dozivao sam se na mnogi humanitarni koncerte, tako da... Dobro, samim tim što si bio na više koncerata, znači da imaš taj neki osjećaj u sebi da je potrebno raditi tako nešto. Naravno, naravno. Mislim, ja preporučujem da pomognu kogod može. Dobro, hvala ti u ime grada Majdanpeka i tebi i tvojim kolegama što ste došli ovde da pomognete našem Nikoli. I još jedan gospodin. Ja se zovem Marko Stolić, dolazim iz Smedereva. Ja sam i dalje učesnik Zvezda Granda. Nadam se da ću biti do kraja ako Bog da. Evo, baš sad u subotu nastupam. Pa ako ste u mogućnosti, gledajte i podržite me. Ko što sam ja došao da podržim ovog dečka, Nikolu. Reci mi, li ti je prvi humanitarni koncert? Prvi, a nadam se ne i posljednji, pošto mi je stvarno velika čast da se nađem sa ovakvim dobrim ljudima na sceni i da zajedno pomognemo Niđi i nadam se da ćemo da uspemo pomognemo da sakupi taj novac. Ovako da ti kažem, ovako ispred prvo radio televizije Majdanpek, a posle ispred celog grada. Puno vam se zahvaljujemo svima, a tebi koji si još u igri, jeli, želimo puno sreće i da gledamo kao naravno, pobjede. Svi da ga podrže, naravno. Naravno, mi ćemo da tačemo i da glasamo. Tačemo. Hvala. Molim. Ja sam Nemanja Bačilović, da kažem da sam bio u Zvezdama Granda i moja karijera traje već pa više od 6-7 godina. Svaka čast. Reci mi, humanitarni koncert, koji po redu sigurno da nije prvi? Prvi po redu. Da. Prvi put radim ovako nešto. I ovako, kako se osjećaš? Jako je dobro, pošto nas ima ovde baš dosta. Ja mislim da je ovo baš nešto, da je ovo prava stvar za tako nešto. Reci mi, Nemanja, da li si zadovoljan svojom karijerom? Sad malo da vidimo kako ove. Da li si uopšte zadovoljan sa time što si postigao, što ćeš još verovatno postigao? Pa naravno da jesam, zato što su mi mnogo Zvezde Granda su mi dosta pomogle. U smislu da sam, ja nisam sada tamo, ali nema veze, pošto sam ja dobio na popularnost i sad imam mnogo više posla i radim sa svojim bendom, sa Magic bendom, naravno, oni su večeras ovde. Tako da imam baš sam zadovoljan. Dobro, hvala ti puno za ovaj razgovor i hvala ti za sam dolazak u Majdanpek. Hvala vam. Zovem se Đurđica Cvetković. Reci nam ovako, prvo koliko traje tvoja karijera, je ovo početak ili je možda... Pa ovo je, ja bih rekla, sam početak moje karijere, bila sam u Zvezdama Granda. Eto, to je neka moja karijera, ništa više. Reci mi koliko si zadovoljna sa tim početkom? Pa ja sam zadovoljna, stvarno sam zadovoljna. Imaš li neke posebne planove? Pa, ne, nisam neki planer u životu, tako da šta god mi se desi, onako usput, ja sam zadovoljna, svakako. Što se humanitarnih koncerata tiče, da li si imala neki pre ovoga? Nisam, ovo je moj prvi humanitarni koncert. Jel možeš da opišeš ono kratko kako se osjećaš, da li si? Osim se divno, osim se kao da pomažemo jednom mladom dečku kojom je ta zaista potrebna i ovom prilikom apelujem na sve ljude koji mogu da pomognu bilo kako, na bilo koji način da se jave na brojeve telefone koje će... Evo ovako i tebi kao i svima vama puno sreće u daljem radu i puno hvala za ovo što ste danas u Majdanpeku. Hvala puno vama.
đacima i njihovim školama, brojnim preduzećima i preduzetnicima i njihovim zaposlenima, penzionerima i sindikatima, Centru za kulturu Majdenbek, Skupštini opštine Majdenbek, Rudniku Bakra Majdenbek, Radio Televiziji Majdenbek i svim ostalima koji pomažu i jesu velika podrška u našoj akciji. Posebno i od srca zahvaljujem učesnicama večerašnjeg koncerta, Amadeus Bandu, Magla Bandu, Magic Bandu, kao i Zvezdama Grada, Ivani Pavković, Ivani Cici Milojević, Jovani Milić, Đurici Petković, Stefanu Petrušiću, Marku Stoliću, Raši Saviću, Slobodanu Đurkoviću, Nemanju Marčiloviću i Milošu Kujanoviću, koji su došli da pevaju i sviraju za naše pitanje. U ime porodice Pavlović, svima vama veliko hvala. Izvinjavamo se publici zbog kašljanja, Prestiž Band vas pozdravlja, imali su malu nezgodu kod kuće, tako da neće doći. Uživajte u večerašnjem programu. Thank you.
Dobro večer svima. Dobro večer, Mladenko. Kako ste se? Dobro? Evo, večeras, svi dobro znamo zbog čega smo ovde, i mi, i vi. Na samom početku želim se zahvaliti svima koji su došli večeras. Jer nečije malo, nekome znači mnogo. Večeras smo svi ovde zbog Nikole i večeras pevamo samo za Nikole. Možemo? Idemo zajedno.
Može da se sreće ovako. Ali ruke gore svi zajedno, može? Pa i sad. Gde su ruke, gde su ruke? Idemo takto sreće bez se, može? Živjeli!